ćemo završiti i imam akciju ovo. I onda ću te zamoliti, treba ćemo ofarbati onaj zid, pa za dozvolu i koliko košta da možemo mi to prići. Ono dozdo, znaš. Budi ljubazan, hvala lijepa. Bukefala, odi. Trebamo to završiti, sad ću biti prezident Hrvatske, pa onda to lijepo izgleda. Doktore Mladene Stojanoviću! Ko je Mudo Marjanova? A ti, doktor Kano? Koju bosansku? Znam, ima kod nas jedan Marijan, znaš, iza Čaknog potoka, slušaj, Marijan Pere Antunova, čekaj, slušaj. E, ovo ste dobro. I mi uvijek govorili, Mudo Marijano, da vidiš ti sada jebote u njega muda, ko u bika, evo. Sad vidio, nedavno snimo ja to, znaš. A, jebete, ej. Znaš šta je bilo, ja znam promijeniti glas. Opet bos, ma jebe ga, da. Sad ćeš, bos se rodio. Slušaj me. I ja, znaš, promijenim glas. I ja se predstavim kao Pero kuma Mate Bjelanovića. Pa koji Pero? Pa Pero kume, ma, znaš, Marjane, jojmo. Pa kako neću znat Pero, kako s Pero? Evo, dobro je rekao. No. Joj, kaj je bio Pavlica kod nas, tako on mene zove, znaš, dobro igrao nogomet, pa onako Pavlica, lijevo krilo. Kaj je bio ovdje Pavlica, pa kako moj kum Pavlica, ma joj, pusti kaj, nije on sav, znaš. I on o meni sve najgore pričao, znaš. Ja 40 minuta s njim pričao, kao Pero, znaš, sve izvukao od njega, a onda kasnije ja nije promijeni glas. Eto, vidiš Marijane, kad ti dođem kući sve najljepšo mi se, a iza leđa mi da ja nisam svoj, nemoj s njim posla imat ovo ono, znaš, izjemo ga samo tako, a muda volka ima. Kažem ja njemu, rekao, Marijane, vidiš neko umrla ti žena, čujem ti plaćeš ovo ono, a ja se nudio, nije htjela. Rekao, i tebe sam centrirao dva puta. On znaš da si imao kurije oči i to. I kaže, nisi pomogao. Vidi, rekao, Boga ti, tebi još drago to reći. Znaš ti, Marijan, rekao, ima njiva. Možeš jednu malu njivu okopati, rekao, za dan. A imaš, rekao, ne možeš za 10 dana. Vel. Aha, kaže, druge bolesti trebaju više liječenja. Da, da, da. Znaš. I sada viš, nema više kurije oči. Ali dobio, muda, molika jebote. Da, ja to sve už on skinuo, znaš. Da, jebote, bate, da. Ja došao njima kuć i Marjanovca daj sjed, rekao je evo da pomišljam. Ma žurim ja, ko žurim? Ma veli moram ići doktor, rekao doktor ti došao u kuću, rekao. A ti žuriš tam, a ne moraš ti to izliječiti, šta ja to ne mogu, rekao, izliječiti. Kaže astmu, ma Boga ti je rekao, ajde rekao. Mogli ste vi mene zajebavati kad se ja došao iz Amerike. Ne moraš ovo, ne moraš ono, ja tek došao. Šta si mi, a? Šta? Merce ja bio na dva najbolja fakulteta svijeta, šta? Ovo malo hoćeš jesti, ja. Čekaj, a jeboga ti, nemoj tako podrame. Jebote, znao ko muški tamo u pičku mater, a voli ovako pičkica, kad je ova mala imala onaj Dobla Mengu, on je izludio jebote, ja kad nisam, a on je najgore, ona prva faza kad ne da, a drugi put kad pičkicu, znaš, nameće ona njemu pod nos, jebo bi on kravu jebote, ne bi nju, i slušaj me. Umre njemu žena. Kakav rod on, terijer, ona ovčarka. Kakav voli, isto ti, ovaj, katolika, a ovaj pedar tamo iz Like, jel, kakav ćete biti rod? A, fino, a? Daj li, ujevo. Malkico je onda u lijevo, onaj, ono kod mnog zida, valjda niste mogli vjerojatno od ovoga zida. Ne može, a mater mu jebe mu pičku, znači odgađa se naš početak, jel? E, vidiš kako se on to isplanirao, on će ovdje, tu, udar će one tu ogradu. On ništa uradi.
Kako? Ne možemo ništa. Kako? Onda samo sebe jeboj, mislim ono tu u Westovu. Ne, hoće ono, hoće ugraditi, reklamenova, ugraditi ono ovdje, ovdje ovce, ne, malo reklamirao, ja rekao doća mini vošom, to će oprati, znaš, to. A jebe ga, on je vruće ovdje, znaš, on je fino. A da, lijepo, i on je onda, onda mjesečna kad je, znaš. Naoče tu ući. Da, naveče ja njih malo pustim to, ja kad noću, znaš, idem ja i noćnu ispošu, ja nisam ono, znaš, u toliko i toliko da krene po, ja kad nama dođe, oni imaju tamo suha, en vidiš, oni mene slušaju, da, vidiš, to je raja u pičku. Kako se ne pasuju? Pa šta će, ima oni unutra, ali šta će kad je sito jebuti? Neće, on ne možeš niti stalno jesti jebuti, znaš, i tako sam ja njih, znaš, i onda, a sin mu obolio, znaš, Simu dobio isto onaj, a on Simu dobio rak pluća. Razumiješ, viš kako to ide nasljedno matere do, znaš. I onda se pušla, onda pušla Perinca, baba njegova, mater pušla, razumiješ me? Kom je pušla? Ma nije kome je pušla, je pušla cigare, jeo. E, znaš šta je bilo, slušaj, kažem ja ovdje ovome jednom, ma da, znam ja šta govorim, ma čekaj, slušaj me, ma slušaj ovo, je, slušaj, ovdje je bio jedan susjed i ja njega pitam, vidim ja žena mu ono bolesna i on rekao, vid, jel tebi žena rekao, kako seksi to, ma joj, doktore, ništa, ono, kao, na. Pa rekao, jel ti žena pušla, jel ti žena pušla? A nije, veli žena pušla, ja sam rekao pušio, kaže on, na, ja sam pušio, na. I sad ja umro, smije, to se pročilo, kaže, žena digla nos na to, na, čula. Rekao, slušaj, šta ti imaš dignut nos, zato ja sam pitao, jesi li pušla mu? Jesi li pušla, znaš, i to, kad nam pričao o seksu, a on kaže, šta je, garavi, pojebe ti, tako je on meni, ej, da, zobrzan, tako je on meni na onaj kolud za struju, znaš, ja ostavim, i on pa u ne utišnice upišao, jebo se, i zaboravimo krenuti naopako, pa garavi, jebo se, ti zajeba tip, a, hoćeš da te oni malo kitu ti skrate s tom motorkom, a, ne, on se bilježavaju položaj, vidiš ti kako ona sjedi, fino, da. I tako jeb ga ja malo cirkus, znaš, i to. Došao sam da vidim šta, kako ide. Pa on tebi ništa ne da pomogne, jebote. Kako on tebe to naučio tako? Je? Yeah. Zato sam rekao napravim tu stepenicu da mogu ovu teću. Jel ti to gazdarica rekla ili? Aha, tako da oni mogu pa se popeti. Fino, tako je, tako je. Pa da, jebote, što mu ne pomogneš malo? Pa vidiš, on mora ići tamo po ovu, a ne smijete reći. I ti kažeš, dobćeš otkaz. Pa mogu ti dobiti otkaz? Pa kako je fino ići bos, jevo. Ja si imao čovjek čape i sad si bos. Pa da, ugrijalo, pregrio se. Tako, jebo što bi ja njemu pomagao, kud bi on okom, ja bi skok. A ti, a dobro, neće on, zato što si ti sa mnom pričao i to. Isti kako moji garavi, on sa mnom sukura, fino, joj. A vidiš, sviđa ti se ova seka Mirica, a? Ona je zločesta u pičku maternu, zločesta je... Nije to. Ma, mi smo se dogovorili, kad budem prezident, onda ćemo se jebati, znaš. Ja nema šanse, ja nema šanse. Ma nije, brate. Jučer mi nema šanse. Rekla ti jučer kad išla na autobus? Nema šanse. Zašto? Ne, nije dobro. Ko kaže da nisam? Pa vićeš ti, jebote, znaš. Ali mala je jebote, ona ima migrenu, znaš, ja sam nju samo jednom centrirao. E, znaš šta je ono, reklamu jedan napravio, kaže ona karikatura, Alija nema pola mozga, vrane mu pola mozga, to je za vrijeme rata, 93. zna, pola mozga, Slobo prdi i kaže gde je Ante, gde je više da nam pamet centrališe, znaš. A jedna mlada dava, ovako se ona, čekaj da završim, jebeš Tuđmana, goni ga u pičku materno, jebo Tuđmana. Ma čekaj, a jedna dama ovako miluje trbu, znaš, trudna, i kaže, jedan je Miro, u mene diro, pa me centriro. Pa ajde da smije se malo, jebo. Pa jedan Miro, u mene diro, to radi Rime.
Znaš, jedan je Miro, u mene Diro. Diro, pa me centriro. A Slobo kaže, gde je Ante, gde je više, da nam pane centrališe. Znaš, ti si iz tog kraja. Viš, ja te moram objašnjavati, jebo ti svoj grudnjak, taj, onaj, zub, ona, kako se kaže to. Jel steže on, one, a kako ti to fino radiš, jebo, čekava. E, tu će on, fino, tako. I onda on neće ovdje ogradu trebati, nek će tamo ograda biti. I onda oni to neće ovce prolaziti. Mirna Bosna jebote, razumiješ? I fino, ovo kad budem prezident, znaš, to fino, imam lijepe susjede koji me vole, bit će meda, bit će seksa. Kako ti ide kao bitku kod Bage? Kako? Na novoj. A na novoj kod Bage da idem. I znaš da sam Sašu Kopljara centrirao. Juj, sad će to vidjeti dobro. Pita me gazdajica vaša, gdje je program? Pa evo ga program, tu glavno je za tebe da neš porez plaćati, jebo te kava. Jer Oguli, ne možeš ti te računaj te knjigovodstvo, samo za ove koji doma, čekaj dok pričam, jebem ti, ne prekidaj me. Pa neće ti seka Mirica dati da si, ona daje ovome dole Deliću, ha. I on to fino na motorić, ma neće te, vidiš kakav si, jevot, nisi obrijan, vidiš kak si ja obrijan, vidiš, i odmah sin isto ne ide da se brije, jevote, ne da, svaka će žena dati, ali neće svakome, znaš. Gdje će ona tebi dati, a ne da meni doktoru sad dok ne budem predsjednik, onda ja, evo, te motiviran, evo, te kava. Proljeće je stiglo, vraćaju se ptice, samo nema moje golubice, sokolice. Proljeće je stiglo, ovdje gari vamo, vraćaju se ptice, samo nema moje sokolice. Aj pjevaj sa mnom, sokolice moja, ljubavi se sjeti, svom sokolu ponovo doleti. Sokolice moja, ljubavi se sjeti, svom sokolu ponovo poleti. Pa evo ja sam mislio, daj malo piće jebote, hajde da popijemo pičku, matru, kad se pjeva mora se i pit. Evo ja sam pjan, čim se zora. E šta je tu? Jel to sok? Grašen, jebo, vi sad tako proizvodim, a, da ding, da vidim. Okreni. Nikad nisi vidio, ja. Jebo, prvo kad dođem, daću vam sve one što imaju šampanjce, sve da popijete, ima, nema. A čeka, nema meni ove čaše. Svom sokolu ponovo poleti. O, jebem ti, mati. Vidiš ti, tlak te jebe, znači, a? Pa ti to, fino. Daj malo. Aj malo vode. Da samo vode. Aj pomiješat ćemo. Pomiješat ćemo malo ovog, malo onog. Pa može i ovo onda ovo. Prvo ide vina. Dobro. Počinu vina. Dobro. Svom sokolu. Šta kažeš? Tu spavim, ne može provati. Kako spavim, ljudi poslije povode? A jovog će mu jebati gore majku mu jebe mu pitko samo da po... Ha? Čime će ubiti? Kad bude prdio? Ti majku pitko, aj živio ti meni doživotno. Jeste čuo što sam ja rekao? Živio ti meni doživotno, ajde skucajmo jebote, kava. Ajde. Raja stisa, mama sam svetit, pička ti na pameti stavlja.